Evo je konačno i Sandra Afrika, ali ovoga puta sa šminkerom u kolima. A mi sve vreme čekamo njenog dečka. Kako mislite kog dečka? Pa nekog, mislim bilo kog. Ili menadžera Mikšu, ili fudbalera Volkova. Ona je to miksovala. Ali znate kako je sa remiksima? Brzo do sad. Zastali su na jednoj benzinskoj pumpi, svratili su na kafu. Ne, ne, nemam živaca za priče što mene zanimaju. Ne, ne, nemam živaca za ljude što se poliraju. I pogledajte koliko puta je aktivirala automatska vrata dok je stajala pored njih sa svojom čašom kafe. Nastavili su dalje i stigli u jedan salon za nokte, gde su se pozdravili. Šminker ode, a ona ostade. Ok, gospođice Afrika, do sledeće prilike.